to izgleda nekako svakidašnje, odlično, kažemo kako prema toj trećoj etapi treba sve zagledati, sve poljubi u ime umetnika, u ime umetnosti. I velika je veština imati publiku. Zato više livade su okake koje su pune svitaca. Ove radove, prosto sam prostor, reflektori i... U prirodi, ljudskom društvu i duši samo pune probleme izvan sebe, ali može da ukaže na probleme. Tome ti hvala, a svima nama inspiratori večeras čovjek koji... Prvo organizatoru, prijateljnicima, svim ljudima koji su u startu bilo koje profesije, srećna majka, onda su oni srećni. Možda je to večeras slučaj. Sve polako oduveri, ali ima nešto što se rađa. Kad sam pogledao ove radove, onda sam pomislio da, to je u stvari to. To su relikti našeg vremena. Vremena u kome, tako da kad pogledamo ovo, mi u stvari vidimo šta mi treba da uzmemo gablana za zaštitni znak. Jer oko nas je 17. godina. To je u suštini